Jorgovan i njegova lepota i delikatna, jedinstvena mirisna nota odavno su opevani u raznim pesmama i opisani u knjigama. U narodu njegov cvet je poznat kao talisman koji tera zle duhove i privlači ljubav. Nekada su žene prvim cvetovima po ondašnjem verovanju čistile kuću od zlih duhova i negativne energije i uroka, a stavljanjem cveta jorgovana u dovratak dozivale su blagoslov i sreću. Dajemo vam narodni recept za tinkturu od jorgovana. Cvetove jorgovana beremo na čistom mestu bez prašine. Osušite na promajnom i zasenčenom mestu tako da cvet ne izgubi potpuno boju. Striktna mera ne postoji, nego nađete teglu, odvojite samo suve cvetove i napunite teglu do vrha, a preko nje prelijete da ogrezne rakiju ili lozovu rakiju, a u novije vreme stavlja se i votka. Do vas je koju metodu ćete uzeti. Dobro zatvorite teglu i držite je na tamnom mestu 14 dana. Potom tinkturu procedite i držite na hladnom mestu, ne mora u frižideru. Njome mažite bolna mesta, a kao napitak uzmite 10 kapi u pola čaše vode i pijte 2 do 3 puta dnevno ukoliko ste prehlađeni, imate kašalj, bol u stomaku ili dijareju. Ovaj napitak je delotvoran i kod povišene telesne temperature. Da napomenem i to da ako ovako spravljate tinkturu na ovaj način, 3 do 5 kapi tinkture menjaju 1 šolju čaja od jorgovana. Ukoliko želite da gledate još ovakvih priča, stavite like i zapratite kanal.